U mnogo čemu se poslednjih godina, gospodine Ivkoviću, Pirot uzima kao primer dobre prakse u Srbiji. Ovoga puta govorimo o realizaciji projekta koji se odnosi na javno-privatno partnerstvo, gde je Pirot takođe jedinstven u Srbiji kada je reč u delu energetike, odnosno toplotne energije, da su uspešno realizovani poslovi, zahvaljujući GIZ-u, i tim povodom bili ste u Beogradu ovih dana. Više lokalnih samouprava slušalo je vaše predavanje, vaše iskustva, pa evo da čujemo kako je to bilo. U skladu sa memorandumom o razumevanju koji je potpisan između grada Pirota i GIZ-a, pre početka realizacije projekta javno-privatnog partnerstva, jedna od obaveza grada Pirota jeste i ta, da nakon početka realizacije projekta, iskustva koja steknemo, prezentujemo i drugim zainteresovanim lokalnim samoupravama. Na osnovu toga, u četvrtak i petak u Beogradu je organizovana konferencija koju su prisustvali predstavnici nekoliko lokalnih samouprava koje su znatno odmakle u realizaciji te ideje, zatim predstavnici Ministarstva energetike, predstavnici Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjem, gde je centralna tema bila iskustva koje je grad Pirot do sada imao u realizaciji tog projekta javno-privatnog partnerstva. Na konferenciji smo izložili podatke o realizaciji projekta i predstavnici prisutnih lokalnih samouprava imali su prilike da konkretno postave neka pitanja, da im damo mi određene odgovore, razjašnjenja i na neki način da to iskustvo i znanje koje smo stekli u realizaciji projekta počnemo da transferišemo i drugim lokalnim samoupravama. Da li su predstavnici GIZ-a istekli zadovoljstvo kad je reč o Pirotu? Jesu. I u ovom trenutku projekat javno-privatnog partnerstva koji smo sproveli sa predstavnicima GIZ-a jeste možda jedan od najpozitivnijih primera u praksi. Imali smo prilike od predstavnika GIZ-a i Nemačke ambasade da dobijemo informaciju da se naš projekat kao takav, kao realizovan, kao za sada uspešan, prezentuje i u drugim čak i zemljama, pa i u centrali GIZ-a.